aktivnosti su razne, da kažemo, međutim, ja sam ispred Centra za socijalni rad i prosto ću vam reći šta su bile aktivnosti koje su vezane za Centar za socijalni rad. Znači, mi smo opremili jedan prostor, to je jedna od prvobitnih aktivnosti u kome su, znači, ti mladi ljudi mogli da vežbaju svoje znanje i veštine i stiču nove. Opremili smo, znači, prostorije Centra za socijalni rad sa 10 novih računara. Imamo, znači, i dodatnu opremu, tu su, znači, skeneri i projektor i sve ono što je bilo potrebno da bi se te obuke sprovele. Mi smo, znači, imali tih 20 polaznika koji su bili iz grupe mladih, nezaposlenih, ekonomske orijentacije, prosto ekonomskog obrazovanja. I oni su, znači, 9 nedelja učili prosto kako da se predstave poslodavcu, koji je najbolji